zezamo. Bravo, jako se, svaka čast. Ćemo da pijemo malo, malo. Hoćemo i radimo, jako ne, obavno. Daj da piješ pivo. Pivo tu pije. Odi, udi. A kako nisi prepozna Kaću? Ne, moja djeco bi se promijenila, sad je puno lepša, čini mi se. Od vjerovat Boga nije si upoznao. Ona je gospod bila uvijek. Ali vidiš, ona nije ništa radila i pobedila, brate. Ko? Pa Kaća. Jel de? A šta ćeš ti sad radiš, brate, boli to? I dobila Bogu hvala prvo mesto. Prvo, Viđel? Pa ja sam video. Bravo. Opet dođi i pobjedi. A vole ljudi, vidiš. Volili su ju svi, jadeli narod vani i svi. Jeste. Glasali, mnogo miliona ljudi glasalo za nju. Marijam. A i ti si malo, Boga mi. Ha? I ti si malo... Ja sam napio. Ti si malo više. Pio sam ko mnogo. Aha. A vjeraš Boga, nije sam išao ja na tu nagradu. Blika mi rekao. A dobro, ali pa pazi, svako voli da pobedi. A sad se bojimate. Sad sam ja ovdje, vjeraš Boga, gledat ćeš, vidjet ćeš ko će uzeti nagradu. Šta je, ko će da zna? Ja. Ti, a? Sad ćeš vidjet ćeš. Ja ne bi ni došao, na primjer, da nije to. Ti ili niko? A? Ti ili niko? Evo. Evo, pička. Ja. Fali tebi jedna Vendi ovdje malo. Ja fali ili jeste da mi je... Ne znam je se udala, čuo sam. Ko bre? Vendi. Vendi? Pa ne znam. Kao čuo sam što ja znam, možda nije istina. Kao da se udala u Ameriku, što ja znam. U Ameriku baš? Au, na tvom terenu? Pa, jo mi prišao, jel? Au. Pija. Eto viš. Dolazi ovdje pija. Peja, znam.